się zjawił. Wajda, czy posłuch się zjawił? Ale To zovu uklanjanje privremenih montažnih objekata. Ja ne vjerujem da ovaj beton privremeni montaž. Jeste, ali da mi nismo vlasnici ovom zemlji. Ne bilo redom, mi smo vlasnici ovom zemlji. Ja sam ovom javno površinu. Jasno, ali ih više nema po zakonu. Tako, ali građani imaju pravo koji im ustavljaju pravo i na zemlji. Dragane, puno je. Biće.